nebo je takové vedro. Po noci je tako tím, ale srdce moje nije, ženě bliže ljubí. Al srce moje nije, želja mi želju vije. Samo budi tu, samo budi tu. Danas od sveta skrije bledniće mesec zađi, a ja ću i u mraku ustaš za tvoja naći, a ja ću i ustaš za tvoja naći. Siđi mi, draga, siđi, topla te ljubav čeka. O noći je tako ti, a drava je tako meka. O noći je tako ti, a drava je tako meka. Da smo se ranije sreli, bilo bi drugčije sve. Kralječnu ljubav smo hteli, kad već je padao sneg. Kad već je padao, padao sneg. Ovakvu atmosferu zatekli smo sinoć na gradskom trgu u Rumi. Pevalo se i igralo uz poznate numere tamburaške legende Zvonka Bogdana, a posjetioci imaju samo reči hvale što im je ponovo ukazana prilika da uživaju u tamburaškom spektaklu. Sve mi, ne mogu reći koje... Slabo znam pesme, samo došla sam da slušam. Sve od mladosti, kad se prva long playka pojavila, ja sam uzeo. Svako ko ovoga leta nije išao nigde van Rume i imao je priliku da uživa u bogatom programu rumskog kulturnog leta. Svako drugo veče bilo je dešavanja kako na trgu, tako i na bazenu. Naši sugrađani zaista lepo su primili, prihvatili ovo kulturno leto, da smo pogodili svačiji ukus, da smo izašli njima u susret, da smo ispunili sva njihova očekivanja i želje. Sve ono što smo mi govorili i obećavali, što smo toliko pompezno najavljivali ovo kulturno leto, tako smo se i potrudili da opravdamo sve ono što smo obećali i što smo rekli da ćemo našim sugrađanima prirediti. Također mogu da kažem da svako ko ovog leta nije otišao negde van Rume, mogao je da sebi priušti jedan lep provod i u samoj Rumi, uključujući skoro svako drugo veče je bilo neko dešavanje, neki koncert. Na našem bazenu također su se mogli ljudi raskladiti, ali govoreći o samom kulturnom letu jeste jedna ozbiljna organizacija, ozbiljan trud i zaista želja da našim sugrađanima omogućimo ono što oni zaslužuju, a to je jedan lep život i jedan lep ugođaj, jer letnje vreme zaista vreme okupljanja i druženja. Iako je zvanična manifestacija Rumsko kulturno leto završena, Rumlja
Rimljani, ali i njihovi gosti do kraja avgusta imaće priliku da uživaju u večeri arheološkog filma i u uličnoj rock svirci. Oh, yeah.